sa mišljena više tečeva, ono, postavljanje pitanja, toga nema, razgovora nema, u principu dobijete zadaću i više suhoparno, ovdje je dosta živo, svi razgovaramo, svi sudjelujemo i jako mi se sviđa metoda, zabavno je, družimo se svi skupo, u principu ko da ste ono, došli na neki tulum pa se razgovarate, evo, baš je fora, originalno i puno se nauči uz igru, evo, to je ono što mi se najviše sviđa.